kadetkinje Duge tokom naredna tri dana odigraće svoj prvi međunarodni turnir. Grad Šabac i ženski košarkaški klub Duga domaćini su ženske Jadranske lige za devojčice uzrasta do 17 godina. Utakmice se igraju u sali Šabačke gimnazije. Turnir otvaramo utakmicom nas i iz ekipe iz Tuzle u petak u 8:15, tako da pozivam sve zainteresovane da dođu, da uveličaju tu našu prvu međunarodnu utakmicu, pomognu našim devojkama i daju malo vetar u leđa. Kako je atmosfera među igračicama, da li jedva čekaju? Naravno, utakmica je vrh svakog treniranja, tako da jedva čekaju, imaće 4 utakmice u ova 3 dana, dosta ćemo igračica rotirati jer nas ima i puno, tako da mislim da će svaka od sebe dati svoj maksimum, to je neki cilj. Znači da daju svoj maksimum i da pokušaju da svaku utakmicu reše u našu korist. Kvalitet rivala naših Šapčanki nije poznat, ali ono što je sigurno, pred Dugicama je veliki sportski izazov. Nemamo nikakvih informacija o ekipama, tako da ćemo morati da se vrlo brzo adaptiramo na samom terenu. Biće teško, ali to i jeste čar ovog sporta, da vidiš, da se adaptiraš, da se nadmećeš, pa ako bude bolji, pružiš ruku. I taktiku u hodu primenjujemo. Tako je, taktiku. Mi našu neku taktiku imamo, pa ćemo pokušati da je sprovedemo nad time. I košarkašice su svesne da je ovaj turnir odlična prilika da na terenu pokažu sve svoje kvalitete i izbore se za što bolje rezultate kluba. Tvoje očekivanje? Pa naravno pobeda. Sve 4 utakmice da pobedimo i da pokažemo ono što znamo. Da li ste se pripremali dugo za ovo, da li čekate? Jesmo, da. Kako su izgledale pripreme? Pa teško, ali jedno smo čekali da dođe u utakmice i sve da odigramo to kako znamo. Kakve su tvoje želje? Pa naravno pobeda. Pobeda? I da prođemo na taj Final 8 i uzmemo neku medalju. Svi želimo da prođemo i da pobedimo i to je najvažnije. Od koga možda strepite? Da li... Niko. Znači će nam dosta, celom timu, te utakmice i naučit ćemo nešto iz njih i možemo da primenimo u naše regionalne lige. Nađa, kako su tvoje očekivanja? Pa isto, naravno, pobeda i pa ne znam, da igramo što bolje i da pokažemo svoj maksimum na terenu. Da li ti možda strepiš od neke ekipe ili ne? Pa ne, ne baš toliko. Šta vam je rekao trener? Kako da uđete u meč, uđeš malo da nam otkriješ? Pa naravno, agresivno i sa dobrom odbranom i još boljim napadom. Koliko će vam značiti podrška publike? Kakav je osjećaj kada se pune tribine, evo prilika da ih pozove? Pa nama to mnogo znači i mislim da to ohrabruje svakog igrača na terenu. Nakon turnira u Šapcu, naredni Dugice igraju u novembru. Sistem takmičenja je da je cijela VABA U17 podeljena na dve grupe. Mi smo u B grupi sa još ekipama, dve ekipe iz Crne Gore i Banovići iz Bosne i Hercegovine. Sljedeći turnir će nam biti u novembru, početkom novembra u Podgorici i imamo turnir jedan u Tuzli, ali je jedna utakmica pa mislim da nećemo otići na njega nego ćemo odigrati ovako van toga. U klubu veruju da postoji šansa za dobar plasman na ovogodišnjem turniru. Mi kao treneri uvek volimo što više da odemo, tako da ja eto bih moja neka tajna želja da prođemo na taj neki Final 8 i tu da pokušamo da se umešamo u borbu za neke medalje, ali naravno mislim najbitnije je njihov razvoj, da imaju puno utakmica, da vide kakav je to turnirski tip takmičenja, zatim da vide poznaju neke drugarice van Srbije, iz regiona, da vide kakvi su ti sistemi, kako oni rade, kako oni igraju. To je jedno veliko iskustvo za njih i sama priprema da ih sutra dovedemo do prvog tima. Inače, seniorke Duge sa takmičenjem startuju već u subotu. Regionalna liga počinje krajem oktobra, tako da je ovaj turnir odlična uvertira za početak takmičarske sezone.